Tako je, Olja, to je Anastasija, izvini. Ja pre nego što vam objasnim šta, na primer, znače, kao što možete videti ovde na stolovima, ovi crveni papiri, to će najbolje da nam objasni moja sagovornica, tako da samo se malo strpite dok vam ja nju predstavim, dok nam ona objasni šta je ono što je karakteristično za proslavu kineske nove godine, tako da ću vas sada upoznati sa mojom današnjom sagovornicom i ja ću reći za sad samo njen nadimak, a to je Cindy, jer ime sigurno ne bih mogla da izgovorim, tako da je bolje da ćutim. Cindy, dobro jutro. Prvo da vam poželim srećnu novu godinu. Hvala i sve vama. Najlepše. Hvala vama, srećna nova godina. Hvala takođe. Recite nam ono što, u stvari, eto, rekli smo da ne persiram. Prvo, objasni mi šta znači, ti si onako stavila i crveni karmin, da. Imaš i tu crvenu kragnicu, šta to simbolizuje? Ovo je zato što je crvena boja, je kineska boja. I na nova godina moram da nosim neke od crvena, i kao bude nova godina, ima sreću i zdravije. I tako. Eto, to se i kod nas kaže da se valja nešto crveno. Da. Inače, ja ću samo reći da je Cindy, dogovorila sam se s njom i mogu tako da kažem, slobodno, srpska snajka. Cindy, koliko godina si ti ovde u Srbiji kod nas? Ja sam ovde kao pre nekih 7 godina. Šta radiš, predaješ kineski, ili tako? Da, predajem kineski jezik i kinesko slikarstvo. Pre sam radila u kineskoj banci, a i sad je ovde, u Akademija Oxford. Dobri, reci nam, Cindy, koji su neki, da kažemo, najvažniji običaji kada je reč o kineskoj novoj godini? Šta radite, šta tačno znače ovi papiri koje ćeš nam pokazati? Važi, danas je naša nova godina. Mi koristimo dva kalendara i po našu kalendaru danas je prvi. Da, i mi pišemo kao kaligrafiju na ovo crvenom papiru. I onda, to je ovaj papir koji možete videti na stolovima i nama je Cindy napisala ovde nekako svaki, iako mi to možda ne bismo baš umeli da prepoznamo, na svakom ovom papiru piše nešto drugačije. Da. I šta se posle sa ovim papirima radi, gde se oni stavljaju? Mi kačimo ovo papiri na vrata, levo i desno, da bi privukli dobru sreću i zdravije na novu godinu. Dobro, kako vam je trpeza za novu godinu? I to je nešto neobično, jel da? Naša trpeza je veoma bogata. I glavna jelo je djodzi, se zove djodzi. To su kao punjeni valjuške od testa. Da, i zatim moram da imamo libu. Zato što liba na kineskom se zove yu. I pošto kineskom yu ima dva značenja, prva je liba, a druga značenje je kao izobilje. To je isto kao vas, beritjet. Aha, beričetno, srećno i beričetno. U svakom slučaju to se priziva za novu godinu, to nam je najvažnije. Da. I ono što je možda još zanimljivije, zašto je nova godina vodenog tigra, šta taj tigar znači? Ja sam to pitala Cindy, objasnila mi je da tokom ove godine je vrlo lepo ukoliko dobijete muško dete, zato što će ono biti, kako oni kažu, jako kao tigar, imaće mnogo energije i snage.